Evropski parlament pozvaće u rezoluciji novoizabrane vlasti u Srbiji da pokažu stvarnu posvećenost vrednostima Evropske unije i da se usklade sa odlukama i pozicijama Evropske unije u spoljnoj politici i bezbednosnoj politici, uključujući sankcije Rusiji, preneo je Radio Slobodna Evropa, koji ima uvid u tu rezoluciju čiji autor je izvestilac za Srbiju Vladimir Bilčik. Kako se navodi u nacrtu rezolucije, Evropski parlament će izraziti žaljenje zbog činjenice da se Srbija nije uskladila sa sankcijama Evropske unije nakon ruske invazije na Ukrajinu, prenosi Radio Slobodna Evropa. Dodaje se da su evropski poslanici duboko zabrinuti zbog širenja dezinformacija o ruskoj agresiji protiv Ukrajine i stoga se pozivaju srpske vlasti i Evropska komisija da podrže infrastrukturu za borbu protiv dezinformacija i drugih hibridnih pretnji. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.